Evo naših turista, eno ga turista B tamo i da bi sve bilo kako treba, okrenut ćemo da bude naopaki turista. Samo smo i izokrenuli redosled. Znači, naopaki turista B, naš turista A, vodi Čalifa. Mi smo dakle u Stambolu gradu Dalakom, u Republici Turskoj, u jednom shopping mallu. I mi se tako tu šetamo, sad smo na Zlatnom rogu, mesto gde svaki turista želi da dođe i ne želi da ode. I sada ćemo standardno kružnom panoramom prikazati našu lokaciju. Znači to je ta lagana kružna panorama. U levo, jer naš put je uvek levo i nikad nije desno, jer smo mi levičari. Znači više vi gledajte, zavidite.